Ovo je moj drugi roman, prvi sam izdao 2018. Kulturno-obrazovni centar u Šidu mi je izdao roman pod imenom Front prekinute mladosti. Ovo je drugi roman koji sam izdao, Savino prokletstvo. Nema veze sa Savom Šumanovićem, da naglasim, radi se o Savi Savanoviću, prvom srpskom vampiru. Radnja je smeštena u 1903. godinu i majski prevrat. Uzeo sam istorijske činjenice ličnosti i sve sam to začinio svojom maštom, tako da nije istorijski roman, nego thriller. Kako biste ga preporučili čitaocima ukratko? Mislim da je dovoljno taj rasplet misterija i neočekivani kraj, i dovoljno da uzmu roman i da ga pročitaju. Koliko dugo ste pisali knjigu? Knjigu sam napisao u roku od 3 mjeseca, odnosno godinu dana kada se uzme period, ali sam u tih godinu dana pisao svega 3 mjeseca. Šta vas je podstaklo da pišete o Savi Savanoviću? Iskreno, ideja se stvorila samo odjednom kada sam bio kod kuće i počeo sam da pišem, i samo je od sebe išla, red je menjao red, stranica je menjala stranicu i samo su se nekako sklopile kockice i sve se savršeno na kraju složilo u jedan roman. Da li je nešto kliknulo pre toga, je li vam nešto bilo inspiracija? Pa inspiracija mi je bila serija Senke nad Balkanom. Nakon te serije, bukvalno sutradan sam seo i počeo da pišem.